Hello ljudi, danas probamo o jajem. Opa. Zašto se ne papite? Nisam ja bila ulitela u Italiju. Otkud mi to? Otkud? Da se krenula. Imamo dva. A imamo i plava. Ali imamo i se pomaga. Imamo i isto dva. Evo. Ops, plava. Ne vidi boja. Evo. A ne, ovo su druge. Ovo nisu ista. Jaja. Čekaj, ovo mi pobeze. Ovo se druži. Ova dva se druži. A mi ćemo probati. Ota. Tun, shahur. Tonka. Shahur. Ne. Tun, shahur. Tonka, shahur. Din. Shahur. Dva jajca, kajca, majca, rejca. Dobro, sad ih otvaramo. ASMR, malo čujte. Ovo je ASMR. Ovo će da gida. Čekajte. Sad opet ASMR. Ovo šta je unutra. I like za part 2. Batite svi like i subscribe. Preko se.